to da će on umeđu vremenu da nailazi na teškoće koje će ga dovoditi na samu ivicu izdržljivosti ili ne, to mora da bude fizički i psihički jak. Ali nema šanse da ne uspe ako radi ono što voli, ako je u tome vrhunski igrač i u toj niši da se trudi da bude među najboljima na svetu i da mu to donosi pare na ovaj ili onaj način. Ako ide samo zbog para, onda bolje nek da se zaposli. Mislim da danas ovde ima i visokih plata, mislim čak Jasno. i po Srbiji, a da ne govorimo o Da. Napolju. Posle nekih 4-5 godina kada firma već stane na noge, danas to ide mnogo brže, znači zavisi šta se bira, koja branša, pare postoji relevant i ostaje ono ili ti to voliš ili ne voliš, Jasno. jesi ti u tome najbolji ili nisi najbolji. I zašto ti to uopšte radiš? Šta ti doprinosi, šta ti hoćeš sa time da postigneš?